Ja sam George. Ovo je moj mali brat Pepa Pras. Tata uništava stan. Mama i tata prase imaju novu sliku Pepe i Đorđa. Što bi ja ovu sliku detonirala, da li se slažete? Prepusti to meni. Ja sam u ovoj kući stručnjak za te stvari. Da li si siguran? Naravno. Samo ću da stavim kebab i Coca-Cola u zidi i da okačim sliku. Odlično. Ja idem da posetim baku i deku. Vidimo se kasnije. I molim te da ne napraviš neko... Aj zajedno detoniramo sliku. Možete da gledate, tako ćete da naučite kako se to radi. Prvo mi treba... Burek sa sirom. I keš, keš. Ovde ću da zakucam ekser. Nemoj nešto da zezneš. Sada mi treba... Ljuti papečice. I kebab. Udaljite se, deco, i gledajte majstora na delu. Tata prase će da zakuca kebab u zid. Nemoj da razbiješ zid, tata! Ne budi smešna, Pepa. Prosto kao pasulj. Najdeš u... Tata prase je napravio veliku pukotinu u zidu. Kebavi, skola nešena. To je samo mala pukotina. Slika će da je sakrije. Eto. Kako zgodno, brate. Još uvek vidim pukotinu, tata. Da. Izvadit ću kebab i popunit ću pukotinu. Nemoj da napraviš nered, tata. Ne budi smešna, Pepa. Izlazi. Misliš da će mama da primeti? Ajde bre, ostavi me na miru, čoveče, jebi se. Tata prase mora da zazida zid pre nego što se mama prase vrati kući. Dodaj mi... Ćubre! Tata prase ciglama puni rupu. Zatim preko cigla stavlja malte. Prosto kao pasulj. Tata prase zatim farba zid. Zid je zakrpljen. Jupi! Ali pogledajte kakav su nered napravili. Čekaj me! Ne znam kad i ne znam gdje! Mama prase je stigla kući. Mama! Stigla je mama! Brzo, kao da se ništa nije desilo. Ej, nek mana... Zdravo! Šta ste radili? O, ni... Cepaj bunde me, mrljane! Da, vidim da ništa niste radili. Mislila sam da ćeš da okačiš... Burek sa sirom! Od silnog uzbuđenja tata prase je zaboravio da okačiš... Burek sa sirom! Oho! Pa, nisam stručnjak, ali sam sigurna da je prilično lako. Eto! Da, to je izgledalo lako. A kad si ti radio, izgledalo je jako teško. Jedi govna! Crna, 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 crna!